da to na neki taj način iskoristi. Eto šta si ti na kraju ispadio. Žali Bože što ti, ta muška strana se možda u ovom zatvornom prostoru malo zaveže, ali ovako, ne pričamo o tim nekim fizičnim radnjama, što nas kuva, što pere, što, ne pričamo o tome, nego ovako malo generalno, kao čovjek. Znači, ti nisi perspektivna žena. A ja, eto, ja sam baš kontra. Ja ti nisi perspektivna žena, jebi ga. Ja volim da se družim, da sam u društvu, da tu moje, da ti zgotiviš moje društvo, ja tvoje, da provodimo vrijeme zajedno. Ako ti poželiš vremena, vrijeme budeš sam sa mnije, to ja, je okej. Okay. Ja volim sa svojom partnerkom, ženom, nije ni važno šta. Volim da sam u stanju da se sprdam, da. I da pričam viceve, i da pričam ozbiljno, da planiram nešto. Da. A na nekoj normalnoj razini, kod nje, se svodi to sve na jako nešto nisko razumno. Šta god. Dobro, znamo na što se svodi. Šta god. Ja kad je neka rasprava u pitanju, kad je neki dogovor u pitanju, neki kompromis. A ja ću tebe saslušati, kad ti kažeš, Marko, sad će kada ti nešto kažem, ja te saslušam. Upadam ti u riječ. Malo me zaustavi, pošto se ja ponekad zanesem. Ali ti hoću reći, daj da nađu nešto normalno. Nema. Nema. Znači, šta si ti? Puna strasti samo, da se tako izrazim. A nešto drugo u duši. Nije, znaš... Dobro, ali ima i uticaj svega što je se dešavalo napolje, život njen i ovo i ono. Na kraju krajeva, no, ne moram ni biti ljud, trebam samo da kajem, eto, samo za žaljenje, na kraju krajeva. Nemoj ni to da govoriš. Ne moram ni to, ali eto, ne moram ni jedno ni drugo. Eto, da bude tako kako jest. Kroz to žaljenje, vidiš ti što ja žalim, puno sam ja ispaštao. Znaš, puno sam ja. Sjećaš li tebi kad si ti tek krenuo u taj odnos vezu sa njim, sa njom? Stizalo su ti pitanje da li si siguran, da li si svestan u kakav odnos u vezi, sa kojom osobom, šta je se desilo, da skapiraš? Da, ja kroz svoju tu onu laganost, kao ma nema vezu neke šta malo, ti se vežeš. Bože, vezu bi se ovdje, kad si stalo tako malo to nekom, da li malo i kombinacije, malo ajde jednom dva put i malo ti se nešto lijepo kao da od te druge osobe, malo ti se nešto lijepo uradi, to malo, pa te malo zaveže, pa te malo hipnotizira to. Ovdje, vjeruj mi. Ja ne znam da si ti imala možda tako intenzivan odnos, da je lud, jer možda samo da si imala intenzivan kad ovdje odnos. Ovo za tebe prosto nisam upoznat sa tvojom biografijom u realitiju. Okay. Ne znam da li si imala, ovako na 5 mjeseci, nešto ne baš. 3 mjeseca. 3 mjeseca i možda kako je to sve bilo, ne znam. Hoću da ti kažem, ovdje si u stanju da zavoliš najveći šljam. O tome ti pričam, da. Onda krene pranje mozga. U trenutku istrpuješ da ti se svidi nečiji postupak, da ti se neko fizički svidi, i to malo prikupi i da, ali posle nekog vremena skontaš šta si ti vidio, bre, čovječe. Šta si to vidio? Vidio si naš. Da, zato ti ovdje nabrajaš, svidi mi se ova, sviđa mi se ova. Možda ti se sviđa nečiji postupak, nečiji izlaganje, nečiji fizički izgled. Ok, sve to normalno stvara, ti se neko na neki način svidi. Ovdje to je posebno, kapiraš. Samo što će neko da prizna, neko neće. Neko će da čuti, da drži za sebe, taj ispada najpametniji. Da. A neko, ono. O, to samo ono, da. Iz lupeta. To si upravo. To ti kažem. Onda kad izađeš napolje, to mi se jednom desilo. Uteš u fazonu, zašto? Zbog čega sam ovdje dozvolio da budem sa takvom osobom, da sebe predstavim? Znaš kada gledam klipove sutra za tom osobom? Normalno, normalno. Zato evo, vidiš, ali po drugi puta, Marijana, ja vam jednom izlaganju, bilo jednom pitanju novinari, da sam isto tako bio s tobom, bilo isto na mjestu. Ja sad opet s tobom na mjestu. A ja sada želim, jer tražim, ali majke mi ti kažem, tražim to što je sad na mjestu, da ima i iskrenosti, i iskrene situacije, i ne previše razmišljanja. Mislim, razmišljanja kad treba da mi ispadamo budale, da. A ne razmišljamo, znaš, šta bi mogao, šta je korisno, šta je okej, ako ne pretjerano. Kako korisno da imamo jedno drugo? Posebno ovdje. Nije važno korist koja god da je u pitanju, koja god da je u pitanju. Da li tapka mi po ramenu, da li korist kroz neko predstavljanje, da li korist kroz šta god. Neko koristi korist da bi bio žrtva. Ti ne. Znam i na što misliš. Ali koja god da je korist, predstavljam sebe da mogu kad želim, predstavljam korist da dokažem nešto što mogu, što ne mogu, šta... koja god da je korist u pitanju. To ja samo tražim. Zato sam ja ovaj šljam. Ovu drugu osobu. I prihvatio zato što je iskreno.
A ti si se navikao na taj bolestan odnos, kako ćeš ti sad odjednom da se unormališ, što meni nije jasno. Ali šta znači kako ću ja unormaliziram? Šta? U kojem kontekstu? Zbog čega da se unormaliziram? Možda će ti zafaliti te neke bolešture, kapiraš? Meni bolešture ne treba, mene ne radi. Imaš ti ljudi koji su polupani, njih to radi. Mene ne radi to. Ja sam tebi rekao što ja generalno volim najviše, to znaš. Moja jedina mana kad sam u vezi sa nekim, kad se zaljubim. Ja sam jako ljubomorna i malo sam psiho. Znam nekad neke scene da napravim. To odmah da ti kažem unapred. Dobro, ali ja isto smatram... Znam, granice normalne. Ali ja isto smatram, ali ja da se ti ne možeš ludački u mene toliko zaljubiti ako mi nismo... Za 100 dinara. Ako mi nismo i kroz vrijeme se, samo malo, i više spojili i kroz vrijeme stvoriti to povjerenje i tu još, kako bih rekao, tu drugu način topline. Ne samo ako malo, znaš, fino nam je slatko, nam je to. Fino nam je slatko, nam je okej. Ali se, ja smatram da im ti nisi najedno, jer se ti iče rodila. Jer ti si možda prošla na neki način i si te rešet i momke i situaciju, upoznavanje i zaljubljenost i ovako i simpatije. Svaka pevačica prošla toliko i svoje žele. Zato ti kažem, znači ja ne mogu da vjerujem, ja nisam toliki supermen, da ti, ja ti pričam iskreno, nisam toliki supermen da se ti u mene zaljubiš. Malo tako, eto, slatki smo jedno prema drugom. Ja i te kako smatram, ako ti kažeš o toj zaljubljenosti, ja isto smatram da se ti u mene i ja u tebe možem razljubiti kroz neko još malo duže vrijeme. Ja kažem da je to stvarno ono luđački. Uvati nas ponovno i rekli mi da vidim kako te ufo božan, kako to. Ali ti hoću već peti, gotovo jebati. Ko bi rekao, pošao ja, ovo malo. Želim i ja. Nisam stao. Rekao si da možemo vremenom da se zaljubimo i to.